kuca. Kunac mi puca. Poštar. Ima kunac oštar. Gde si, baba, 100 godina, ej? Nije poštar. Super ti je, baka. Bako? Ada, da sam ja. Cole. Koji Cole? Cole! Pa tvoj unuk Cole. Moj unuk je Đole. Ne, nije, prej. Ja sam, ja. Ja, Cole. Čiji si ti? Kako čiji sam? Pa, od Branka Jelene sin. A Branko... Da, da. Gde si, Branko? Ko je Branko? Pa, tvoj sin, Branko. A ja sam njegov sin. Ja sam tvoj unuk, bre. Cole! Jeli si donao ti meni penziju? Momci, ja odlazim. Vi se samo zabavite s Bakom. Čekaj! Ma nisam ja u poštar! Ja sam Cole! Ha, jedi govna, prepoznala sam te onda, samo te zajebam. Ma, puši kurac, bre! Dobro, bre! Joj, moj, Cole, moje! Lepi! Zajebavaš ljudi, ja? Pa, malo, moj! Sa povesti! Pavunoviću, zašto nisi u čizmama? Na pranju su mi, druže poručniče! Dao si čizme na pranje. Ne, druže poručniče! U vešeraju si rekli da oni ne peru čizme, pa sam morao sam da ih operem. Čizme. Jeste, druže poručniče. Deterđentovi toplo vodom, druže poručniče. Ti to mene jebeš, poručniče. Ne jebem, druže poručniče. Jebeš. Ali ja da ti kažem. Mogao si 10 godina da prcaš neke beogradske doktore s pričom kako si lud, ali mene nećeš. Nećeš. Jebem li ti tetku u slezenu. Šupčino. Razumem, druže poručiče! Svetoga proroka Ilije, prinosim tebi, gospode, žrtvu ovu na nebeski tvoj žrtvenik. Sad... I nož. Diploma. Vino. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Slava tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, imže propovje trojica, jedino sušnaja, pa tri puta. 30 puta. 30? Po najstarijim običajima. Po najstarijim. Diplomirao? Minimum. Minimum. I brže. Brže. Slava tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, imže propovjed mojica, jedino sušnaja. Slava tebje, Hriste Bože, pa 27. Vreme ograničavajući faktor. Vreme.
Hristos posrede nas. Jeste i bić. Tako je. E pa... Srećna slava. I dođite kad god budete morali. Mogli. Izvinjam se, imam zvonjevu. A, dečka. Šta je? Sad si sa njim? Ajde. Češ da pucaš u druga iz odelenja? Pa ajde, ubi me. A moj ne tako teatralno, brat. Pa onda spusti pištolj. Spusti ti. Ti prvi. Hoćemo na 1, 2, 3. Ali ćemo na 3 ili na 3 sad? Sad. 1, 2, 3. Jao, Gojko, glup si, ceo život si glup. Najebat ćeš. I ti ćeš najebati. Najebat će te. Ma nema problema, ko će sad o tome da razmišlja? Minirano je, pazite. Pa zem. Šta je, opet čekate na to, a? Limun! Stoko srpska! Gde si, pitko, žitarsko? Da se ne ljubim, ove. Zo, tri puta, pa ti voliš. Sa sreću. Je li ima neko protiv koga limun nije ratova? Na rebe se vketim, ne. Pse, pse, potutat pi tenka, pse. Ajde, ajde. Boji se tenkova, fobičan je. Daj mi robu. Ovo su mi redovne pušterije, redovne. Friko sam, hej! Demokrasi! Brotherhood! Hej! Oh. Thank you! Bankomat!